Korišćenjem podsticajnih mera građani će moći da saniraju fasadu, krov, podove, da zamene prozore i vrata, grejne sisteme, kotlove i toplotne pumpe ili da kupe i instaliraju solarne panele za proizvodnju sanitarne tople vode ili električne energije. Programima unapređenja energetske efikasnosti predviđeno je da 25% troškova sufinansira lokalna samouprava, a još toliko Ministarstvo rudarstva i energetike. Piroćanci će među prvima u Srbiji moći da unaprede energetsku efikasnost svojih domova koristeći te subvencije. U ovom trenutku se definišu te mere, pošto ova aktivnost se koncipira kao višegodišnja aktivnost, tako da otprilike bit će mogućnost više tih mera, ali ne znači da će sve te mere svake godine biti sufinansiranje. Ove mere sprovodit će se uz pomoć firmi koje se bave nabavkom ili instaliranjem opreme za poboljšanje energetske efikasnosti, a koje će biti izabrane na javnom pozivu. Još uvek se definišu i uslovi koje će morati da ispune građani kao krajnji korisnici. Ono što je sad već izvesno, da će korisnici, to jest podnosioci prijava, morati biti vlasnici objekata, da će se u tim objektima mora biti prijavljen određen broj lica koji imaju tu prebivalište, odnosno žive, da moraju da budu redovni platiše određenih prihoda poput poreza na imovinu. Jedan isto bitan moment jeste da su objekti legalni, to jest da imaju ili građevinsku dozvolu ili upotrebnu ili da su u postupku ozakonjenja dobili rešenje. Grad Pirot ima budžetski fond za energetsku efikasnost kroz koji je sufinansirano uređenje fasada zgrada u gradu, a 5 miliona dinara iz ovog fonda namenjeno je za poboljšanje mera u domaćinstvima. Mi smo i opredelili sredstva budžetom za 2021. za budžetski fond i za učešće po ovom projektu RELOV 2, tako da polazeći od toga mislim da je konkretno u našem gradu realno da se negde tu do kraja proleća, početkom leta, izvrše sve pripreme i da se krene u realizaciju tih konkursa. Predstavnici lokalne samouprave kontrolisat će prijave građana pre donošenja odluke o dodeli sredstava i posle realizacije radova kao uslov za isplatu. Mere bi mogle da budu realizovane već do početka jeseni.